Dragi prijatelji, večeras ću vam ispričati jednu priču koja je meni apsolutno nenormalna. A zašto? Vidjet ćete i sami. Od samog početka, kada sam počeo da obrađujem ovaj slučaj, jer su mnogi pratioci tražili da odradim ovu priču, meni je delovala tako morbidno, bizarno, da više ne znam kako da je nazovem. I neshvatljivo. Odlučio sam da je uradim, jer ne sme da bude zaboravljena, jer se nadam da će mnogim devojkama da bude pouka. Evo šta se naime desilo. 22. avgusta 2014. godine u Kazneno-popravnom zavodu u Nišu čuvar je sedeo u hodniku, vodio je računa kada ističe vreme u onim ljubavnim sobama. Sada da pojasnim, pošto mnogi možda ne znaju šta su ljubavne sobe u zatvorima. Ljubavne sobe su u sklopu nekih zatvorskih poluhotela, koje su sređene da bi neki zatvorenici koji su dobili tu privilegiju zbog dobrog vladanja ili zbog nečega, imali posete bračnih drugova ili emotivnih partnera. Znači, to imaju svi kazneno-popravni zavodi ovde u Srbiji, tako da ima znači i KPZ Niš. I sada te posete lično odobrava upravnik zatvora, uz saglasnost sa svojim bezbednjakom iz zatvora. I sada tu ne mora da dođe neko ko je venčan sa zatvorenikom, može da dođe njegova emotivna partnerka koju je on prijavio za te posete. I može da se obavi takva poseta na svaka 2 meseca u trajanju od 2 sata po poseti. Sada, šta se dešava? Bio je petak, 22. avgust, u jednoj ljubavnoj sobi, koje naravno nemaju video nadzor. Poseta je potrajala, boga mi, dosta duže. Čuvar je rekao, dobro, nema veze, pustit ću ih pola sata, neka vode ljubav, neka se ispričaju, bez obzira što su proveli tamo 2 sata. Pa onda je rekao, ajde još 15 minuta. I kada je prošlo 45 minuta, a da niko ne izlazi iz te sobe, on ulazi u tu sobu i na njegovo opšte zaprepašćenje, pored kreveta, ležalo je nago telo jedne žene, koja je očigledno bila mrtva, a zatvorenik koji je bio njen emotivni partner, stajao je nag pored nje i ćutao je. Naravno, čuvar je odmah reagovao, pritisnuo je zvono za uzbunu, došla je tu velika ekipa čuvara, odmah su svezali zatvorenika koji je imao posetu i odveli su ga u samicu. A pozvan je odmah i zatvorski lekar kako bi ukazao pomoć ovoj nesrećnoj ženi. Čim je ušao, primetio je da ovoj ženi kuca puls, ali i da je ona baš u teškom stanju. Znači, na ustima je bila pena i bila je baš onako sva modra u licu. I lekar je odmah pozvao hitnu pomoć iz Niša, znači iz kliničkog centra, kako bi došli da istu nesrećnicu prebace u KBC Niš. I hitna pomoć je stigla za nepunih 15 minuta. Utrčali su tamo i lekar koji je vodio taj tim, on je rekao da nema potrebe da odmah ženu voze kolima za KBC, doneli su boce sa kiseonikom, doneli su kompletnu opremu koja im je potrebna kako bi je reanimirali. I 1,5 sata vremena lekari su se borili za život ove nesrećne žene, da bi u 13 časova i 30 minuta konstatovali smrt. A ko je zapravo bila ova nesrećnica? To je bila Bojana Bačević. Bojana Bačević je u tom trenutku bila stara svega 27 godina. Ona je rođena 1987. godine na Kosovu, u mestu koje se zove Kosovo Polje. Tamo je živela sa svojom porodicom, sa ocem, sa majkom i rođena je kao bliznakinja, imala je i sestru bliznakinju. A posle toga joj se rađa još jedna sestra i još jedan brat.
I oni su tamo živeli sve do 1999. godine. I zbog raznoraznih dešavanja, koja su sada manje više svima nama poznata, ova porodica je izbegla za grad Niš i naselili su se u naselje Kamenica. Tamo su živeli, Bojana je, kao i njene sestre, kao i njen brat, išla u školu, družila se sa decom iz Niša, bili su jedna vesela i srećna porodica. Bar je to tako izgledalo. I pokazivanju Bojanine sestre bliznakinje, Bojana se u 3. razredu srednje škole zaljubljuje u jednog dečka i sa nepunih 18 godina ona se udaje za njega. Taj dečko je bio iz naselja Donji Komren u Nišu i ona je prešla da živi u njegovoj kući. Taj momak se zvao Ivan Milovanović. Momak koji je rođen 1978. godine. Znači, bio je stariji od Bojane 9 godina i bio je onako poznata faca, bar kako kaže Bojanina rođena sestra, bliznakinja, i ja mislim da je Ivan poznavao i Bojaninog rođenog brata. Iz kog razloga su se oni znali i družili, to su samo oni znali. Ali pretpostavljam da je poznanstvo između Bojane i Ivana došlo preko brata. I ona se udaje za Ivana Milovanovića, koji je već bio poznat niškoj policiji kao delikvent. I pokazivanju njegovog rođenog oca, njegov sin je bio problematičan još u osnovnoj školi. A zašto je bio problematičan? Kako sam kaže čovek, kaže, moj sin je vrlo rano počeo da se drogira. To su one lude 90. Počinje da koristi rano najjače narkotike, odnosno opojnu drogu heroin. Da li je to vama normalno? Sada, ne mogu da shvatim devojku koja dolazi iz jedne konzervativne sredine, znači dolaze sa Kosova, dolazi kompletna njena porodica. Tamo u Nišu ima ogroman broj ljudi sa Kosova i to su divni ljudi. I oni između sebe svi se znaju, sarađuju i kada neko treba da se ženi, još uvek funkcionišu malte ne na onaj stari način provodadžijski. Ja ne znam kako nisu proverili da je Ivan od detinjstva narkoman. Ili to možda Bojanu nije interesovalo. Ja sada ne znam po kom se osnovu i njen brat poznavao sa Ivanom. Bojana je odmah po dolasku morala da primeti da u toj porodici ne funkcioniše ništa kako treba. A zašto? Zato što je Ivan maltretirao svoje roditelje. Ivanov otac kaže, on je nas tukao, maltretirao i kada se oženio, on je izbacio iz kuće i mene i moju suprugu. Sada ja tu ne mogu da shvatim ni tog gospodina oca, mislim, čije ime znam, ali neću spominjati sada njegovo ime. Ja ni njega ne mogu da razumem, zašto on nije izbacio sina narkomana i zašto ga nije smestio na neku psihijatriju. Bar svima je jasno i poznato da Niš ima najpoznatiju psihijatriju u ovom delu Balkana. Zašto ga nije prijavio za nasilje u porodici? Ode i kaže, gospodo policajci, jel vi radite nešto? Sin me tuče svakog dana. Ja verujem da bi ovog delikventa, narkomana i nasilnika uhapsila policija grada Niša. Ne bi dozvolili da on maltretira svoje roditelje i da ih tuče svakog dana i da ih izbacuje iz njihove kuće koju su oni sagradili. Ali ja ne znam iz kog razloga su se njegovi roditelji plašili ili su previše, kao i mnogi roditelji, voleli svoje dete i nisu hteli da ga oni pošalju u zatvor ili na psihijatriju, nego su izašli iz kuće koju su sazidali da bi srećno živeli sa svojom decom u toj kući, izašli su i otišli u podstanare. A u kući su ostali, znači, Ivan i Bojana. I Bojana je vrlo brzo zatrudnela i već sledeće godine, 2006. ona na svet donosi prelepu devojčicu. I Ivan sada umesto da se urazumi, on i dalje nastavlja da bude bahat i nepodnošljiv. Barem tako priča Bojanina rođena sestra bliznakinja.
On je Bojanu tukao malte ne svakog dana. I ona je sve to trpela. Ja sada ne znam od čega je živeo ovaj momak. Najurio je roditelje, živi znači u kući, on je narkoman, registrovan je kao narkoman. Sada njegov otac kaže on je radio i neke provale po kućama, krao je tamo nešto po Nišu i po okolini Niša. Radio je čak i neka razbojništva, džeparenja neka. Nigde ne postoji evidencija da je zbog tih dela odgovarao, znači bio je vešt da ga ne uhvate. Ali zašto ga otac kao savesni otac nije prijavio za tako nešto? Trpim sina nasilnika, on me tuče, on krade od ljudi i ja ga štitim da ne ode u zatvor ili u ludaru na lečenje, a to što će možda da ubije nečije dete, to nema veze. Mislim da takvi roditelji ne razmišljaju ispravno. Ja ne smem ni da zamislim šta bi se meni desilo kada bi ja, ne daj Bože, udario moga oca. Mislim, najverovatnije da ne bi završio ni na psihijatriji, niti u zatvoru. Završio bi na jednom poznatom groblju. Mislim, ne da pretpostavljam, siguran sam, znajući mog oca. Mislim, ja moram opet da kažem, u redu narkoman, ajde odlučuje da bude narkoman. Ali mi je neshvatljivo da neko i u takvom ludilu od droge može da tuče roditelje koji su ga rodili i od parčeta mesa odgajili. Očigledno da su previše pažnje njemu posvećivali, da su ga razmazili i da nisu dovoljno vodili računa o njemu. Ne mogu da shvatim takvu ljubav, znam da mi se dete drogira i ja ne preduzimam nikakve mere da bi ga smestio negde na lečenje. Mislim, stvarno ne mogu to da shvatim, ali dok sam radio ovu emisiju, stvarno mi se mnogo toga ogadilo. I ne mogu da shvatim devojku, bez obzira koliko god da je lep neki mladić, ne znam koliko može da bude lep ako je pod dopom. Sav onako izbezumljen i ko zna šta u stvari i vidi. I on je tuče svakog dana. Da li je vama to normalno? Ne znam kako je to detence, ta devojčica odrastala u jednoj takvoj sredini. I ova je sve to trpela. Trpela je, boga mi, skoro 5 godina. I 2011. godine ovaj manijak, pokazivanju Bojanine rođene sestre bliznakinje, on je bio pod uticajem droge, on je svezao za stolicu svoju suprugu Bojanu dok je dete bilo u zabavištu i počeo je da je muči kako bi priznala da ga vara sa nekim na slovo J. I zavrtao joj je uši, šamarao, vukao za nos, gasio je cigarete o njenu kožu i ko zna šta je sve radio. A onda kada je počela da plače glasno, da vrišti, on je stavio selotejp traku preko njenih usta kako ne bi mogli da je čuju komšije i pustio je glasnu muziku. I onda je on onako nadrogiran plesao oko nje i nastavio i dalje da je tuče. To je kazivanje Bojanine rođene sestre bliznakinje. I šta se dešava? Dok je valjda otišao da bi ojačao tu dozu koja je već počela onako da lapi, da slabi zapravo, on je otišao do kupatila, šta je tamo sve radio, nemam pojma. Bojana je oslobodila nekako ruku, pocepala je onu traku, uzela je telefon koji je tu bio na stolu i pozvala je svog rođenog brata i rekla je šta joj se dešava. I njen brat je odmah obavestio policiju. I ovaj se sada vraća s onom bombom, nastavlja da je tuče, aha, pokušala si da bežiš, oslobodila si ruku i traku oko usta, stavio je on ponovo traku preko usta i u tom trenutku upada policija i hapsi ga. I Ivan Milovanović je tog dana, 2011. godine, bio uhapšen. Zbog nasilja u porodici, zbog posedovanja ručne bombe i zbog posedovanja narkotika. I za sva ta 3 krivična dela on je dobio 3 godine i 10 meseci zatvora. I poslat je na izdržavanje u KPZ Niš. Znači, od trenutka kad su ga policajci odveli, on više nije izlazio na slobodu. Znači, oni su ga iz istražnog zatvora vodili tamo do Palate pravde u Nišu, na viši sud gde mu je suđeno, donešena je presuda 3 godine
i 10 meseci zatvora i on je odmah sproveden na izdržavanje iz istražnog zatvora u KPZ. Mislim, istražni zatvor je u sklopu KPZ-a. Sada da pojasnim, bar što se u Nišu tiče. I šta se dalje dešava? I koliko vidim iz njegovih pisama, on je raspoređen na blok sa pojačanim nadzorom. Sada, ja ne verujem da je on bio toliko opasan za ostale opasne momke u zatvoru. Pretpostavljam da je imao razlog da traži jaču zaštitu, jer sigurno da je možda nekog od svojih pajtosa sa kojima je radio drogu, jer obično ti narkomani koji su na heroinu, oni i preprodaju drogu kako bi imali za sebe i da bi imali još nešto novca i za trošak. Ja zaista stvarno ne znam od čega je živela ova porodica, jer on evidentno nije nigde radio, a nigde ne stoji podatak da je i ona negde radila. I šta se sada dešava? Dok je on u zatvoru i dok izdržava tu kaznu, roditelji od Ivana, znači majka i otac, se vraćaju u svoju kuću i savetuju svoju snaju Bojanu da ostane sa detetom, bar dok je njihov sin u zatvoru. I šta se dešava? Ona prihvata da ostane u kući svog supruga koji se nalazi na izdržavanju kazne i živi znači sa svekrvom, sa svekrom i sa detetom u njihovoj kući. I ja mislim da su to jedini normalni trenuci u tom njenom bračnom životu. Zašto? Zato što sada ovi ljudi iz ljubavi prema detetu, oni daju novac od penzije, izdržavaju kompletnu priču i otac se malte ne odrekao Ivana, ne malte ne, nego rekao je da se on odrekao od njega i rekao je da neće ni da ide u posete tamo kod njega u KPZ, niti da mu šalje novac. Ali je, kako sam kaže, znao da Bojana odlazi kod njegovog sina Ivana, da mu nosi pakete i da mu daje novac za zatvorsku kantinu. On je sada neka druga priča, priča bajke Bojani, kako je voli, kako se kaje što je bio nasilan prema njoj i jedva čeka da izdrži zatvorsku kaznu i da izađe i da je neće ni pipnuti. Sada, da li mu je ona verovala ili ne, ali po nagovoru svoje rođene sestre bliznakinje, ona podnosi zahtev za razvod i razvodi se od supruga Ivana. I ponovo postaje Bojana Bačević. Sada da bude ludilo još veće, Bojana tajno ne samo da odlazi u posete, nego prihvata da odlazi i u ljubavne posete kod svog supruga Ivana. Tu mi sad nije malo jasno, jer kada upravnik odobrava takve posete, bezbednjak treba da proveri sa policijom od vani koja će to osoba da dolazi kod njihovog štićenika i da li je bezbednosno interesantna. I ako su radili takvu proveru, morali su da znaju da je Ivan ne samo uhapšen zbog droge, nego i zbog nasilja u porodici i da je on tukao svoju suprugu dok je bio na slobodi. Kako sada da ona dolazi u takve posete? Ne razumem. Mislim, ne znam zašto mu je uopšte išla u bilo kakvu posetu kad se razvodi od njega. U međuvremenu, Bojanu su zadesile i druge porodične muke. Upravo u tom trenutku joj umire sestra, a ubrzo i brat. Ljudi, to je jedna strašno velika katastrofa i ostaje joj jedino sestra bliznakinja, koja je na njenu sreću i udata u njenoj neposrednoj blizini, malte ne u komšiluku. I viđale su se gotovo svakog dana, a na kraju krajeva one su bliznakinje i veza između tih blizanaca je posebno nešto. To ne treba sada da objašnjava. One su funkcionisale malte ne kao jedno telo i one nisu imale tajni. Sada, da li one zaista nisu imale nikakvu tajnu između sebe? Očigledno da jesu. Zato što je Bojana, bar po kazivanju svoje sestre, krila da ona odlazi u te ljubavne posete svom suprugu. Ona znači tamo ode i biva tamo
2 sata sa njim u tom faktički izolacionom odeljenju, odnosno u toj sobi gde nema video nadzor normalno, pošto se vodi ljubav, i ona je dobro izolovana da se ne bi čuli glasovi iz te sobe, što je po meni totalno ludilo. Mislim, stvarno, moram to da kažem, ne mogu da shvatim da neko dođe od spolja, bude sa nekim opasnim zatvorenikom iz izolacionog bloka i ne čuje se ništa. Mislim, oni 2 sata vode ljubav, to je sve nešto okej. Mislim, stvarno, nije mi to baš jasno, ja to znam da to funkcioniše već decenijama, nisam glup, ali to nije bezbedno i pokazat će se na kraju da zaista nije bezbedno. Doduše, mi sve nešto se kao pravimo blesavi i ne prihvatamo da će se to ponovo desiti. I ne daj Bože da se ponovo desi, jer, kao što sam i već rekao, te ljubavne posete od 2 sata treba da služe upravo za one parove koji se stvarno vole. Jer ja razumem, žena je udata za svog muža koji je iz ovog ili onog razloga otišao u zatvor, ali je vodio računa o njoj, nije je tukao, nije je maltretirao to što je bio bandit ili ko zna šta je sve radio, možda je napravio čovek saobraćajnu nesreću ili nešto, možda je politički otišao u zatvor, ko zna, ima bezbroj razloga da čovek ode na robiju i to ne znači da on ne voli svoju ženu, bože moj, i supruga treba da voli njega i porodica treba da izdržava svoje članove porodice koji su iz ovog ili onog razloga u zatvoru i treba da brine o njima, to je normalno. Bez obzira da li je bandit, šta je uradio, ako nije napravio neko delo zbog koga ga se odrekla porodica ili ako nije tukao tu ženu, ona ima sa njim dece ili nema dece, mogu znači da se vole, a na kraju krajeva mnogi parovi su se upoznali tako u zatvoru zato što je neko rekao ja imam sestru ili kumu koja hoće da se upozna sa tobom, evo napisat ćemo da dolazi kod tebe u posetu, pa onda ona dolazi u one normalne posete, prvo preko stakla, pa onda posle one za stolom, na kraju se dogovore, u zatvoru se venčaju i stupe u brak. I dok ovaj izdrži zatvorsku kaznu, ona mu rodi i 2 dece. To se dešava upravo preko tih ljubavnih soba. I sada ono što je neshvatljivo, Bojana Bačević i njen suprug Ivan su sada razvedeni. Ona tajno od svoje sestre odlazi tamo njemu u posete, ako je bila u vezi sa tim gospodinom na slovo J, sigurno je to krila i od njega. I sa bivšim suprugom nasilnikom ona je u tajnoj vezi. Apsolutno ne mogu da skapiram priču. I krije to od svoje sestre, a njen bivši suprug, odnosno sadašnji njen emotivni partner, šta radi? On piše pismo svojoj svastici, znači Bojaninoj rođenoj sestri bliznakinji, i gledajte šta on sada tu piše. Zdravo, brate Beli iz Stajka Bobana. Evo da vam se javim. Šta radite? Kako ste? Jel ste dobro? Ja, što se mene tiče, dobro sam. Gde sam i šta me je snašlo? Odlično sam. Zatvoren sam u OPN, to je odeljenje pojačanog nadzora. Zbog svog ponašanja sam tu da korigujem svoje ponašanje prema drugim osuđenim licima, pa ću da izađem odatle. Moji redovi, šta je život? Ja ne mogu da verujem. Ali šta, moram sve da izdržim. Ja znam da hoću, nije malo, šta ću? Samo se lečim zbog dušmani. Niti ću se ja obesim, niti bilo šta, samo ću da to muški izdržim. Da vam se pohvalim, pale su mi 2 godine, imam još par godina, a imam i muda. Na mukama se junaci poznaju, znate sve. Eto, razvili smo se, ja i Bojana, bilo je dosta rasprave između mene i nje, nekih 7 meseci zbog Jokića. Ostale neću ni da pominjem, samo mogu da vam kažem, mali je ovo grad, u njemu se sve zna. Ja sam odlučio da dignem ruke od Bojane, neka živi svoj život, želim joj sve najbolje i ne želim da joj se mešam. Za Bojanu ja ću govoriti sve najbolje i neću ništa loše da pričam. A meni, drugari, prijatelji i svi ostali, nek pričaju, ja ću da ćutim. Oni je vole, oni sve, samo ispada da joj ja mislim najgore i ja ne znam ništa. Pa dobro, ako je tako.
Bojana je majka moje ćerke i da je najgora i najbolja. Dogovorili smo se da mi dolazi u posjetu i da mi dovodi dete. Njoj to ne sme niko da zabrani, niti da sluša bilo koga, to je njena obaveza što se nas dvoje tiče. A sve ostalo što radi, rekla mi je ona da tako hoće i to je njeno pravo na njen život. Ona će mi doći u posjetu, a zamislite šta kaže, ti ćeš mene tamo da ubiješ. Ja sam joj rekao da neću da je ubijem niti u zatvoru, niti napolju, a ona mi je opet odgovorila, kad izađeš poslaćeš nekog noge da mi polomi, znam te. Zakleo sam joj se u našu ćerku da joj neću uraditi ništa nažao. Ja ću joj biti pravi prijatelj. Bojana može da spava kao jagnje, niti ću joj ubiti, niti ošamariti, niti joj bilo šta uraditi. I evo vidite sada šta on sve tu piše. Zamislite apsurdnost cele priče. Dobio je malte ne po meni minimum minimuma. Ispada zbog posedovanja bombe i zbog nasilja da je dobio 10 meseci. Jer najmanja kazna za drogu je 3 godine. A za nasilje u porodici i zbog posedovanja bombe, gde je zatvorska kazna do 12 godina u Srbiji, on je dobio par meseci. Sad ne znam na koju foru je sve to urađeno, ali ajde da ne ulazim sada u te detalje. Možda bomba nije imala upaljač ili možda nije imala eksploziv, možda to nije bila prava bomba. Ajde odbacimo bombu da nije prava, možda je bila plastična, možda je to onaj upaljač u vidu bombe, mislim upaljač za cigarete. Kazna za bombu je od 3 do 12 godina i ne mogu da shvatim kako je mogao da dobije 10 meseci. Za drogu je najmanja kazna 3 godine. Znači nema manje kazne u Srbiji. Za jedan joint toliko deca dobiju. Onaj ko se bavi dilovanjem i organizovanim kriminalom, to je neka druga priča. Ali on je imao ovde uslova da dobije najmanje jedno 7-8 godina zatvora. I to bi bila neka ispravna priča. Ali da ne ulazim sada u suđenje Niškog suda, pretpostavljam da je to tako trebalo da bude. On je na izdržavanju kazne i Niški sud i mogu da razumem ja i njega da hoće da mu dolazi žena, da bi se on hvalio tamo kako mu dolazi žena u te bračne posete, a na kraju krajeva i tim timovima koji prate resocijalizaciju zatvorenika, sama dostava da dolaze supruge ili prijateljice u posete, to je u stvari kod njih veliki plus za zatvorenika, da bi izašao možda na neki bolji radni blok, možda i u poluotvoreni ili otvoreni deo zatvora, a možda i da dobije skraćenje. Jer po njegovoj izjavi, njegova supruga je bila kod njega 6 puta u tim posetama. Znači ona mu dolazi već godinu dana u ljubavne posete. To je zaista za mene jedna bolesna priča. Bojana krije od svoje sestre bliznakinje da odlazi u posete svom bivšem mužu Ivanu, koji je faktički zbog nje i otišao u zatvor. A on piše pismo njenoj rođenoj sestri i navodi kad su se sve oni viđali u tim posetama i šta su sve oni razgovarali. Malte ne opisuje detalje njihovih tih emotivnih poseta. I kaže, ona mi je rekla, ti kad budeš izašao iz zatvora, poslaćeš nekog da mi polomi noge. Mislim, ludnica, ako žena samo pomisli tako nešto, kako može da pomisli da ode kod jednog takvog čoveka u zatvorsku posetu? I to ljubavnu posetu. Ja stvarno ne mogu da shvatim. Ne mogu da shvatim ovde nekoliko stvari. Prvo, prvenstveno Bojanu ne mogu da shvatim. Ide kod svog mučitelja u ljubavne posete. On zove telefonom njihovu ćerku iz zatvora. Znate, može da se pozove preko onih, ne mora, to ne znači da ima mobilni telefon, nego pozove sa govornice. I kaže svom detetu, ja ću da ti ubijem mamu. I dete je normalno to reklo svojoj mami. I meni nije jasno da takvu pretnju Bojana nije prijavila, ne mora sestri, nego policiji. Odmah bi oni prekinuli i posete i sve. I dobio bi novo krivično delo pretnjom. Sa pretnje opasne po život postoji novo krivično delo u zatvoru. A svi znamo da se tamo najlakše slušaju telefoni iz zatvora sa tih govornica i da je ona prijavila da dobija te pretnje sa tog i tog broja iz zatvora, policija bi stavila to pod prismotru
i on bi dobio krivično delo. I devojčica je to prijavila i mami i dedi, a mama se samo na to nasmejala. Ona nije verovala detetu da je to tata rekao ćerki, ubiću ti mamu. A zašto je njegov otac bežao sa suprugom iz kuće i kaže moj sin je poludeo još u osnovnoj školi? Zašto nije preduzeo on neke radnje da prijavi on policiji da njegov sin preti? Nije to uradio i to je za osudu. I kada joj je srela rođena sestra 21. u četvrtak, dan pred ponovni odlazak u posetu, ona vodi svoju ćerkicu za ruku i kada su se srele, pozdravile su se, a devojčica kaže: teto, zvao me je tata iz zatvora i rekao je da će da ubije mamu. I tu se samo Bojana nasmijala i rekla kao ono u fazonu: jao, ma dete izmišlja. I onda Bojana tada prvi put čuje od svoje sestre da je ova dan pre toga dobila pismo iz zatvora od bivšeg zeta, gde on piše kako je voli, kako je poštuje i svašta nešto, čuli ste. I sada Bojana umesto da kaže: dobro, idem da pročitam to pismo, da ga vidim, jer to je pismo na 5 pisanih strana, A4 format. Šta se dešava? Ona kaže: dobro, doći ću kod tebe ovih dana, ja moram sada da idem da spremam dete, ide sutra sa svekrvom na more. I ona je otišla, znači, kući, spremila je svoje dete i poslala je dete na more sa svekrvom. A šta Bojana radi? Sutra ujutru ona se sprema, znači pakuje paket, uzima novac da bi uplatila zatvorsku kantinu i odlazi svome suprugu u ljubavnu posetu, koja je trebala da traje od 10 časova do 12. I naravno, oni su se našli u toj ljubavnoj sobi, tamo su vodili ljubav, bar po kazivanju samog Ivana, i posle toga su počeli da razgovaraju. I kako on kaže, tu mu je Bojana rekla da ona planira da ode prvo sama za Nemačku, jer je podnela zahtev za pravljenje pasoša, a posle toga planira da vodi i dete. I kako on kaže, onda je tu eksplodirao, uhvatio ju je za vrat, jer je znao da je i taj na slovo J već nekim poslom tamo u Germaniji i davi Bojanu. On ju je ubio na jedan najbizarniji način koji bi samo mogao da režira Hitchcock. Zamislite, u ustanovi gde je najveće obezbeđenje u državi, Niški zatvor važi za jedan od najstrožih u Srbiji, ako ne i za najstrožiji zatvor. U sobi za ljubav dešava se horor i biva ubijena majka jednog deteta od bivšeg supruga, koji je i uhapšen po pozivu za nasilje nad ženom. Mislim, totalno ludilo. To što nije uradio u svom stanu, u svojoj kući, uradio je upravo u kazneno-popravnom zavodu Niš, gde je i bio smešten od strane suda da ne bi to uradio. I to je veliki, veliki minus za naše pravosuđe, jer kao što znamo, i zatvori su pod nadzorom Ministarstva pravde. I te ljubavne posete treba bezbednije da se i detaljnije obrađuju od strane zatvorskih bezbednjaka i da malo više sarađuju sa kriminalističkom i drugom policijom vani. I da nikako se ne desi da neka osoba dolazi u ljubavnu posetu bilo kom zatvoreniku ako nije prvo odrađena detaljna obrada operative od strane policije. Možete li da zamislite samo šok Bojanine sestre, koja je živela u uverenju da je njena sestra napravila ispravni postupak, što je poslušala njen savet i razvela se od monstruma. Ta ista sestra je bila svedok jednom prilikom kada je ovaj nju tukao i htjela je da ga ubije, ali Bojana to nije dozvolila. Branila je svog nasilnika i svog dželata. I ja jedino mogu da kažem da u ovoj priči jedino je normalna Bojanina sestra i Bojanina ćerkica, jer dete je prijavilo šta je otac rekao. Pazite, kad malo dete od 8 godina zna da je ta priča istinita i opasna. Ali majka
ona u to ne veruje. Ja ne znam da li je stvarno toliko bila zaljubljena. Ako je bila zaljubljena, zašto se spominje taj gospodin na slovo J? Ne shvatam malo tu neke priče. S druge strane, ovaj Ivan se zakle u svoju ćerku da on neće da ubije majku svog deteta. A onda pred sudom kaže kako je on nju ubio zato što je ona htela da odvede ćerku u Nemačku. Bojana je otišla na večni počinak u naselju Kamenica, pored Niša, gde je sahranjena pored svoje sestre i pored svog brata. Mogu da zamislim kako se osjeća i jadna Bojanina rođena sestra bliznakinja. Za nekoliko godina da izgubite najmilije i na najmonstruozniji način da izgubite rođenu sestru bliznakinju sa kojom ste tako vezani. I veliki šok, naravno. Bili su svi u šoku, čak i zatvorska uprava, pravdali su se oni kako su znali i umeli, oprali su se. Niko nije odgovarao čak ni disciplinski, a kamoli krivično. To što je neko ubijen u krugu njihovog zatvora u ljubavnoj sobi, odnosno u horor ljubavnoj sobi, to je neka druga priča. Niko nije odgovarao, naravno, glavni čovek zatvora potpisuje te dozvole za ljubavne posete, taman posla da njega uhapsimo. Sada šta se dešava sa Ivanom? Protiv Ivana Milovanovića pokrenut je postupak za teško ubistvo iz člana 114. Tužilaštvo je znači tražilo 40 godina zatvora, suđeno je Ivanu godinu dana i on je osuđen na 30 godina zatvora. Tužilaštvo je odmah uložilo žalbu i reklo je da je to jako malo i da treba biti osuđen na maksimalnu kaznu koja je u tom vremenu bila u Srbiji, znači na 40 godina zatvora. Naravno i Ivanova odbrana koja je bila po službenoj dužnosti, zato što Ivanov otac ga se odrekao i nije teo da plaća advokate, i ona je uložila žalbu. Advokat po službenoj dužnosti je rekao da ovo nema šanse, da je teško ubistvo, zato što je Ivana dolazila tu samovoljno, ona je pisala znači molbu da bi dolazila u te posete, da je to ubistvo iz strasti i da je zapravo obično ubistvo. I čak je predlagao da za ovo krivično delo Ivan dobije samo 5 godina, jer je za ovo delo predviđena kazna od 5 do 15 godina. I u drugostepenom postupku Viši sud je opet doneo presudu 30 godina, opet su uložene žalbe, ali ovog puta je sve to otišlo na apelaciju. I apelacioni sud u Nišu je oborio član sa 114 na član 113, odnosno to su okarakterisali kao obično ubistvo i Ivan je osuđen na 15 godina zatvora. Tako da je on po nekom najgorem onom scenariju u zatvoru do 2029. godine. A s obzirom da je stekao već davno pravo da piše molbu za uslovni otpust, možda je to i uradio i možda ga je sud i oslobodio. Možda je on sada slobodni građanin. Možda se i oženio. Sada, ono što mi nije jasno, ajde, sud je rekao svoje. Neću da komentarišem odluku suda. Oni su rekli 15 godina, jer sudi nije jasno zašto je ono uopšte išlo tamo, mislim, između ostalog. To je odlučivalo veće od 5 sudija. Ako se njih petorica složilo i usaglasilo da to bude 15 godina, a ne 40, poštujem, to je odluka apelacionog suda. Međutim, ono što mi nije jasno, 15 godina nije mala robija, pogotovo ne za tako opasan zatvor za kakav važi KPZ Niš. Tamo mnoge ubice žena ili deteta mole da ih prebace u neki drugi zatvor samo da ne budu u niškom zatvoru, jer im se dešavaju strašne stvari. A ovaj čovek je ubio ženu u njihovoj kući, u zatvoru, jer zatvor oni doživljavaju kao svoju kuću, kao svoju instituciju. I zna se ko su glavne baje u tom zatvoru, kao i u svakom drugom zatvoru. I ja ne znam kako je ovaj čovek proveo ovolike godine u zatvoru i da li mu se nešto lepo desilo ili ružno. Ja zaista nisam u toku.
Možda ga čuvaju ispod staklenog zvona, jer da je u dodiru sa drugim zatvorenicima, mislim da bi Ivan imao ozbiljnih problema, jer je osramotio niški zatvor i bosove niškog zatvora, koji ga drže mnogo jače pod kontrolom, onako kako oni žele, nego sama uprava zatvora. Jer da ovaj momak nije bio na bloku pojačanog nadzora, a svi znamo da su to blokovi gde je zapravo najveća bezbednost zatvorenika, nego da je bio na nekom drugom bloku gde bezbednost određuju ti opasni ljudi, oni bi ga maltretirali. A znate zašto? To što je on bio nadrogiran, to njih ne interesuje. Oni vide u presudi da je on tu zato što je tukao ženu. On bi bio i kuvarica, i spremačica, i devojčica svim tim bosovima tamo po zatvoru. I zato su ga i stavili u blok posebnog nadzora da bi ga sačuvali od tih opasnih momaka. Ajde, to je već njegova sudbina. I zato što je uradio, on je i dobio presudu. Ali nikako ne mogu da shvatim Bojanu zašto je išla ovom čoveku u bilo kakvu posetu. Zašto mu je uopšte pisala pismo? Zašto je ostala uopšte u njegovoj kući? Kako je mogla da voli ovakvog čoveka? Ja o žrtvama sve pričam najbolje. Bojana je zaista izgledala lepo, ali ne mogu da je nazovem prelepom. Mogu samo da kažem da je Bojana bila lepa, ali totalno neobdarena inteligencijom. Jer da je imala malo inteligencije, nikada ne bi otišla u bilo kakvu posetu ni jednom nasilniku. I nikada ne bi kasnije počela bilo kakvu vezu sa nekim nasilnikom. A zamislite, ona ide u ljubavne posete čoveku koji je tukao bombom. To što nije volela sebe, volela je Ivana, to je njen problem. Ali je osuđujem zašto nije volela svoje dete. To što mu nije verovala, to je neka druga priča, ali zašto se onda plašila od Ivana u smislu polomit ćeš mi noge, ja tebe znam. Polomit ćeš mi noge, a idem ti na noge. I ni manje ni više nego u ljubavnu sobu niškog zatvora. Bojana, nadam se da si na onom svetu shvatila neke stvari i jedino što ti želim da počivaš u miru. Tamo, pored onih koji su te stvarno voleli, a to su sestra i brat. Zbog kojih sam isto tako šokiran, jer su u jednom kratkom vremenu svi otišli na onaj svet. Ali ti nisi zaista morala da odeš i nisi imala razloga da to radiš, jer imaš predivno dete i trebala si da voliš njega i da se boriš za njega. I kamo sreće da si otišla za Nemačku i da se uopšte nisi javljala svom dželatu. Drage dame, neka vam sudbina ove žene bude pouka, da ako imate nekog emotivnog partnera koji je nad vama vršio nasilje i sada se nalazi u zatvoru, nikako ne idite njemu u posete, pogotovo ne u ljubavne posete. I nikada više ne počinjite vezu sa nijednim nasilnikom, jer on će prema vama biti još suroviji nego prema žrtvi nad kojom je učinio prethodno nasilje, jer vas smatra cavom i zato pamet u glavu, jer onaj ko vas tuče, on vas ne voli. I voleo bih da čujem vaše mišljenje u komentarima kao i dosad u vezi ove emisije, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.